Do kraja dana biće oblaka iznad naše zemlje, pa mestimično očekujemo kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Ponegde su moguće i obilnije padavine, oko 20 litara kiše po kvadratnom metru za 3 sata. Kažu prognostičari, biće uslova i za kratkotrajne vremenske nepogode, pre svega na jugu i istoku zemlje. Ipak, ne bi trebalo da se ponove vremenske nepogode kakve smo imali prethodnog dana. Do kraja dana umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode, grad i vetar olujne jačine, uglavnom na jugu i istoku zemlje. Najviša dnevna temperatura od 22 stepena do 27 stepeni.